I pozdravljam da vaše mene vide ljudi, danas igramo Brawl Stars i u današnjem klipu kupujemo 2 megabox i ova 2 skina. Znači tako, prvo ćemo igrati sa ovim 8 bitom. On je mi jako slobno. Ima jako slobno. Ovo je mi puno. No! To. Nam pet. Ne! Šta je, mišljam vrtu. Dobro, četiri. Ima Green Box. Znači ljudi, ako želite da snimam nove igrice neke obavezno, stavite like, share i subscribe. Još malo sad za 10 kuba. Jeee. Snijat ću... Luna Minecraft. Življavanje na telefon. Koliko da dišu? 1.4. 1, dobro 1.4. Uaaa! Ne? Ah, si. No. Znači ovako će, doći jedan jedan, što će? Doći. Ne, umret ću nema što. Ili ne? Da. Testo me. Za 3 minuta sam bukvalo 3 minuta. Kako sam odigrao? Sad kreće škola. Ne, išto za neki dan doći. Hvala. Ne! Imao je 300 helta. Samo sad sa nekim drugim. Sala. Znači ovako će ljudi. Ja otvorit ću jedan boks. Bez gleda. Mislim, ja neću da gledamo, vi ću da vidite. Zato što meni će da vidi moju lice. Ali nema vas. Sad će... Opa! Opa! Odlice. Čekila nova Piper. Ono tako brzo. Kako ono tako brzo? Ši što brzo? Ne sam znao. Pa će daći. Pa će daći.
Evo jedna atara. Dobri! Štri brolera. Sad će atara da će to uzme. Jao, za malo. Ne vez. Sad ćemo se... Idemo još jedan slav. Dobro, čakam nekog. Dobro. Ko će prvi? Ne. Ja, bre. Teo sam da pobegne jer bila iPad sa to. Ne što sam mogu radio sad bi. Ali ipak sam i dalje u plusu. Idemo. Izašlo mi iz Brawl Starsa. Ne, ajmo do 7600. Ajmo do 7600. Malo posle, 1000. Još jedan megabox. Hop, hop, hop. Opa! Ne! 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 No, ajmo igra! Da znam da igraću sa tikom. Sa... ne sa tikom, ima sa 8-bitom. Dobro, izgledajte. Bolje su se nas što sada priču. Ima se kad dođem. Ja tamo se te... Vi ste došli. Yeah. Shines. Prvo. Za početak. Dakle. Tri. Taj zvuk. Come get it! Neću ne koristim ovaj paper. Znači ja se otvaram za paper. Sad ja ne vidim. No, vidim. Oh yeah. Znači da se krijemo, vidjet ću što sam dobio. 8 tika. Krijemo. Barle, daj mi kolta. Daju.
to, dajme mu Morpis. To bylo to, co se týče toho klipa, nevím, nevím, jestli to jako jest, a stavíte like, že jsem se nevím, sledím.